Ćao, Nući, moje koleginice su imale priliku da te intervjuišu, ja mislim, preksinoć u Budvi, evo sad si u Beogradu, kako stižeš sve? Pa tempo je, mislim, jak je tempo, ono, svi se čude i kao naporno je, ajde, to godine sad trpe, tako da sad nemam ni pravo, ni želju da nešto odmaram, sad je moje vreme. Znači, potpuno si posvećen karijeri? Apsolutno. Apsolutno. To ovdje se kad se to pomenuti intervju sa koleginicama, ti si njima priznao, malo si imao neke letnje avanture. Otkrenaš više o tome? Pa ne, pitali su me generalno kao na moru da se dešavaju neke avanture i mislim da čak, neću te lažem, mislim da pitanje nije bilo u sadašnjem trenutku, nego kao generalno. Ja sam rekao da nema ko nije. Pa da, nema ko nije, mislim šta je to, nije to nikakva tabu tema, ono, ko... Ludje ko nije to nekada živo u životu, to je sastavni deo leta i svi smo ih imali, da. Dobro, ti si izuzetno popularan, naravno imaš više obožavateljki. Da li pamtiš, ono, kada te singirici Kljugicu su pričali da imaju milion situacija kada su obožavateljke, ono, saletale? Da li ti pamtiš neku anegdotu da si se jedno odbranio? Da, u Americi kad sam na Bini, kad smo imali američku turneju 2021. Slagaću te koji grad, bio sam onako tu do publike, onako blizu, i nosio neke šire pantalone kao u 90% slučajeva, i neka devojka je uzela, onako pružila ruku, spustila mi pantalone skroz, ostao sam u gaćama dok sam sagao, dok sam podigao dobrih 5-8 sekundi, tako da eto, kao to je onako, kao sa sreće, ne znam kako niko nije uslikao to, ali dobro je, ali dobro je. Kako? I sreće da si imao donji veš. Ali imam ga uvek, jebi ga. U tom slučaju, mislim... Novini sam, brate, da. E, dobro. Reci mi, ti si također pohvalio do Teuta Irović. Kako bi izgledala vaša saradnja? Kada bi se desila? Kako bi to pesma? Pa ne znam, mislim, vidjet ćete ako se desi, znaš, kao, nemam ja sad neku spremnu pesmu za nju, možda imam, zašto je to jedna duetska pesma, ženska, gde i dalje tražim kao izvođača. Tako da, i sa Prijovićkom i sa Teom, kad god, šta god, ja ih cenim i poštujem i kao osobe, i kao izvođače, kao kolege, kako god. Tako da može, šta, lako ćemo to da spojimo, nije. Ako se energije poklope, to ide lako. A jesi spreman možda za promenu muzičkog stila? Da, recimo, mislim da je Jovana Tičin rekla da bi volila da snimi pesmu napred sa Tobom ili Devitom. Da li bi ti nekad snimio neku pesmu folk stilu? Pa ja mislim da sam izmenio dosta žanrova. Bilo je tu, znaš, ne znam, lupam, Bebo 3, Bebo 2, to su neke trap pesme, Bibi je neki Arabic EDM, ne znam nija šta, pa onda recimo Rajske kiše, neki folk malo zvuk, gde mislim da sam ja žanrove izmenio. Ima sad nešto baš moderno što će od septembra da krene da izlazi, tako da svašta od mene možete očekujete svakako. Ali nekako ja ne bežim od tih bengera, to mi nekako prirodno izlazi, balade mi nešto ne idu, ali kad dođe vreme za baladu, bit će nje. Reci mi, kako je došlo saradnje sa Severinom i kako je prošlo, generalno? Ništa, kontaktirao me njen tim, došao sam, poslušao jednu, drugu, treću pesmu, na toj nekoj trećoj smo se našli, ove prethodne mi se nisu svidele, dosta pesama se tu radilo, imamo nešto i u šteku, vidjet ćemo da li ćemo, kad ćemo, kako ćemo to. Na metku smo nekako našli i zajednički jezik, ta nekako podloga je bila već postavljena, ja sam se implementirao unutra i jako mi je drago da sam sarađivao sa takvim imenom i eto još jedan dokaz da je od većine ovih mladih izvođača izabralo mene, što mi kao laska, i veliki pozdrav za sebe, on je stvarno legenda, sve najbolje. Prvi se ti snimio brojne duete, mnogo ljudi, ko je bio najlepši, ko najteže se sarađio? Šta gore, nema mnogo dueta, ako ne računamo ovo i Zeda, tipa Zera, Popov... Pa računamo i to. Dobro, Zera, Popov, Henry, to mislim, uvek je najlakše s ljudima i Zeda, ali jako lako je bilo i sa Sanjom, lako i sa Reljom. Imamo ono Skankovi hibridi remix sa Crnim Cerakom, to isto prelako. Ja mislim da sam, znaš, ono, ja sam lak lik što se tiče toga i mislim da ja tako i, ono, kako zračiš, tako privlačiš. Tako da ne mogu da istaknem neku saradnju, da kažem, evo, ovo smo izgurali, ono, jedva. Tako da za sad se to nije desilo, nadam se da se nikad neće ni desiti, nek sve teče ovako kao do sad, ja sam na konju, ono, što se kaže. Reci mi, koji te, pre neki medijski natpis, najviše, da kažem, pogodio, ili koje ti novinarsko pitanje najviše smeta ili te smara? Novinski naslov u poslije vreme nešto nisam čitao, niti me nešto pogodilo, a pitanje koje me smara... Isto da želim?
A kako si dobio naziv Nući? To je, mislim, da, mislim da to znaju ono već kao svi dovoljno to. Eto, to me možda smara kad me sad pitaju. A te smaraju pitanje od Dori Džeferović? Znam da su, mislim baš... Ne, meni je s njom sve zanimljivo, pa i pitanje novinara. Dobro, kako te punjače završio do tebe? To je već malo stara priča, ali kao nerazjašnjeno. Zalut, slučajno. Da. Zaboravne, bile u haosu, spremali neku pesmu, bili smo u studiju, zaboravila. Znači, standardna priča. Stavim, da li te smetaju kada te smaraju, pošto znamo da ti imaš nerazvojni drugovi i uvek te pitaju za njega i sad su te pitali. Jel ti do sad i tako pitali? Šta, u smislu... Pa evo, recimo, sad su te pitali kada ste se videli, jel se družite, jel ono... Pa dobro, mi smo kao dvojac, tako smo prepoznatljivi i kao normalno, kao nekako mi je normalno da me pitaju za njega, ono... Uvek kažem kako jeste, jer imate u nekih tajni nešto, mislim, šta. Ne, nije. Ne, ništa. Pa ti si imao sreću da izbegaš incidente na Music Weeku. Neki su, nažalost, imali, pa su ih gađali malo flačicim. To, koja je tvoja mišlja o tome? Pa neukusno, vidim da je to neki trend onako i u svetu, kao vidim da dosta kao se to dešava i svuda, da je to sad kao da je neki trend, ne znam, neukusno, nepoštovanje, i mislim, ne znam, eto, meni se nije desilo i nadam se da mi se nikad neće desiti. A podrška za sve izvođače kojima se to desilo, svakako da nisu zaslužili, da. Hvala ti puno i srećan rad.